Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bečejski ugao. Sa mnom večeras u studiju je direktor Gradskog muzeja Bečej, Ako Štojzen. Pre svega, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i dragim gledalcima i drago mi je što ste pozvali. Pre svega bih ovaj razgovor da započnemo sa nečim što je svakako bilo najaktuelnije u prethodnom periodu, a to su arheološka istraživanja starog grada, nadomak Novog Bečeja, koje je zapravo vodio vaš kolega Raško Ramadanski, kustos arheolog Gradskog muzeja Bečej. Pa da kažemo, dakle, šta je ono što su zapravo rezultati tih istraživanja i kako je tekao čitav taj proces? Ko je se bio uključen, dakle? Samo istraživanje i samo iskopavanje je krenulo od Gradskog muzeja, znači Raško je inicirao ovu priču i on je započeo sam projekat i on se desio sa saradnjom lokalne samouprave Novog Bečeja kao i Muzeja tehnike, nauke i tehnike iz Beograda. Bili su uključeni i Zavod spomenika kulture Zrenjanina i Narodni muzej u Zrenjaninu, isto i Društvo negovanje kulture Novog Bečeja. Znači, to je bilo u saradnji svih ovih institucija i organizacija. Stručnjake su dali svi uključeni muzeji i zavod, kao što smo i mi. Znači, oni su prvobitno radili na samom iskopavanju. Imali su i neke studente. Plan je bio da ima veći broj studenta i iz međunarodnih izvora. Znači, planirali smo da ćemo imati studente iz Budimpešte, kao možda i iz Turske. Ali sad, situacija je bila šta je bila, tako da je to svedeno na neki manji obim, ali je svakako bio odrađen. Iskopavanje je trajalo dve nedelje. Prva nedelja od toga je bila u saradnji sa ronilačkim timom iz Sente. Oni su spasioci tim Senta. Onda su uradili podvodno istraživanje i tu je bila uključena i Muzej nauke i tehnike Beograda više, pošto je njihov arheolog stručnjak za podvodnu arheologiju. A druga nedelja je bila više na kopnu, gde su taj deo istraživali i radili neke sonde i našli neke predmete. E sad, što se tiče, dakle, samih rezultata istraživanja, predstavljanja toga, čisto da pojasnim građanima koliko je to zapravo složen proces, pa prosto, iako je to završeno, sad već ima, ako se ne varam, pa možda ne mesec dana, ali otprilike toliko ili tri nedelje od kako su istraživanja završena, pa čisto da kažemo šta sve to podrazumeva i neki eventualno broj predmeta koji je pronađen u okviru ovih istraživanja. Dosta vrsta predmeta je pronađeno, počevši od keramike, od kuhinske keramike do nekih raznih stvari koje su ljudi koristili. Nađeno je broj municije, životinske kosti i, što je jako interesantno, jedan pečat carinika koji ima znakove osmanlijske, znači to je turski pečat, mada sami slova na pečatu su grčka, što može da podrazumeva da je sam carinik bio drugog porekla. Naprimer, to pokazuje i životinske kosti koji su bili pronađeni, delom su bile svinjske, što znači da to pokazuje da je ipak bio neki multietnički... okruženje. Da nisu samo Turci koristili u tom vremenskom periodu to utvrđenje. A što se tiče, dakle, ti svi predmeti su sada u našem muzeju, je li tako? Da, prema dogovoru oni su sad prebačeni u naš muzej. Sad prelazimo u preradu tih predmeta, što znači da Raško u ovom trenutku razvrstava predmete prema materijama, znači keramika, metali, kosti, sve to. I onda jedan po jedan ide proučavanje i konsultacije sa stručnjacima iz drugih institucija, jer... arheolozi kad nađu predmete, oni imaju neku dobru ideju već o tome šta je najverovatnije to i šta znači, ali svakako to mora da se objavi, mora da urade svoje istraživanja i da dobiju i refleksiju od strane drugih stručnjaka. Naprimer, našli su jedan predmet na koji su mislili da je dugme i već sad su u konsultaciji sa stručnjacima iz Budimpešte dobili odgovor da zapravo to nije dugme, nego bilo jedno pače zvona. Što ponovo može da otvara neku drugu priču o tome šta su našli.
Tako da to je neki duži proces koji se negde u poluvremenu završava s tim da se svi stvari koje oni nađu objavljuju u stručnim tekstovima i kad dobiju refleksije, kad dobiju feedback od ostalih stručnjaka, onda se to svrstava u neku izložbu sa katalogom, sa predavanjima, ali to potraje. Znači, ne možemo u ovom trenutku reći da li će to biti za godinu dana ili dve. I pošto je samo iskopavanje jedan duži proces, znači ove godine su radili dve nedelje, ali u planu je da i sledeće godine to nastave, pa ćemo videti koliko će još predmeta stići u muzej. Svakako po mogućnosti mi ćemo što ranije uraditi neku izložbu ili neke predavanje već vezano za to. Znači u trenutku kad mi imamo neku bolju ideju, to ćemo predstaviti publici. Dobro, da, pretpostavljam, dakle, kao što ste rekli, htjela sam baš da pitam za publikaciju, to će biti u okviru kataloga i to sve u okviru te izložbe, jel tako? A kada to se bude, da kažem, taj proces, bar ovaj prvi deo, što se tiče ovogodišnjeg istraživanja, zaokružen i završen, onda ti predmeti definitivno ostaju kod nas ili će negde ići dalje? Po planu predmeti ostaju kod nas, kad bude izložba onda je moguće da će ta izložba putovati ili po potrebi ona možda će u trenucima biti na drugim mestima, znači većinom predmeti ponekad putuju po potrebi kad neki drugi stručnjak treba to da koristi. E sada, što se tiče, dakle, još nekih stvari koje su svakako aktuelne, ali možemo reći i problematične u Gradskom muzeju Beča, to je svakako krovna konstrukcija, o čemu smo, dakle, izveštavali prošle godine. Krajem prošle godine su neki radovi bili započeti na rešavanju tog problema. Pa šta je, dakle, ono što je urađeno i ko je to finansirao i da li je sada to sve sanirano ili je to samo jedan deo koji je urađen? To bi ja više nazvao u ovom trenutku kao tekuće održavanje, znači tu su bili očišćeni crepovi i 20-30% njih je bilo postavljeno novih crepova i to na jednom delu krova, na većem delu i na najproblematičnijem. Cilj je bio da zaustavimo prokišavanje, znači pošto je nam je veliki problem sam plafon, znači konstrukcija plafona i njegova statika i želeli smo da sprečimo vodu da stigne dalje do plafona. To je u najvećem obimu uspelo, znači preko ovih tekućih održavanja smo uspeli da sprečimo vodu do ovog trenutka, ali problem još uvek staje što nešto treba da se odradi sa plafonom. Plan je bio da ove godine mi ili da skinemo plafon ili da na drugi način rešimo ovaj problem i bili su predviđeni radovi, ali trenutna situacija nije to dozvolila da to odradimo. Nadamo se da ćemo to sledeće godine nastaviti. To pričamo o plafonu, ali tako u velikoj sali? Da, plafon. Sama krovna struktura je očvršćena i nešto je već rađeno na njemu da duže vreme sad izdrži. Ovo je jako teško pitanje i u odnosu na to što postoje planovi i u izradi je jedan nov građevinski projekat za stalno rešenje što se tiče zgrade muzeja, ali to je projekat jako velikog obima koji će svakako trajati i gde je negde u oko četvrte faze predviđen taj deo koji je pod tom krovom. Znači, čak i ako bismo odjednom imali taj projekat gotov, ako bismo odjednom počeli da rušimo depoje i da izgradimo depoje i nove kancelarije u zadnjem dvorištu, to bi još godinama trajalo dok bi stigli do tog dela krova, gde bi trebalo u nekom drugoročnom planu da stoji jedna potkrovno izložbeni prostor. Tako da pitanje je koliko para vredi u to uložiti, pošto ovo nije sad stalno rešenje, ali istovremeno ne možemo ni da pustimo da sve propadne, dok ne znači, negde treba da funkcioniše ustanova. A što se tiče, dakle, sada te velike sale, je li ona u funkciji ili nije? Ne, u ovom trenutku nije. Znači, u ovom trenutku nije, iako statički je najveća verovatnoća da se neće ništa desiti, ne ulazimo u rizik da puštamo ljude, to nije 100%. Spomenuli ste malo čas depoje. U kakvom su stanju ti depoji? Znamo da, dakle, situacija nije daleko od idealne. Da.
najblaže rečeno, a kakva je prosto situacija, da malo predstavimo i približimo građanima, i šta je ono što se sve zapravo u tim depojima nalazi, da li postoji opasnost od njihovog, od uništavanja njihove vrednosti? Znači, u depojima se nalaze sve zbirke muzeja u koje pripade istorijska zbirka, arheološka zbirka, kulturno-umetnička zbirka, prirodnjačka zbirka, numizmatička zbirka, etnološka zbirka. Sve su to u depojima. Depoje imamo u zadnjem dvorištu, koji su u jako, jako, jako lošem stanju, i imamo i u glavnoj zgradi. Znači, blizu baš tog dela gde je popravljen malo krov i pored. Oni su sada stavljeni tako što smo napravili prioritete. Znači, očigledno oni predmeti kojima je potreban bolji prostor i bolji uslovi su stavljeni u glavnu zgradu i u depoje, gde znamo da se neće ništa desiti još godinama, dok su u lošim depojima stvari kojima ne trebaju baš toliko dobre okolnosti. Iako to je daleko od adekvatnog. Znači, ipak bi im trebalo boje. Ali, na primjer, dosta arheoloških predmeta imamo koji su stotinama, ako ne više hiljada godina, stajali u zemlji. Znači, oni će još neko vreme izdržati i ovako. Znači, oni su sad u depojima za koje nismo sigurni, koji ne daju te uslove. Neće ništa da se uruši do sutra, ali u roku od 10 godina već ne bi mogao da kažem. Znači, svakako je prioritet da se izgradi novi i adekvatniji depoj. I sad pretpostavljam da ste negde već možda imali nekakve proračune koliko bi to koštalo. Da se recimo sada, jer zaista ima nekoliko hiljada predmeta, je li tako, u okviru našeg gradskog muzeja, pa pretpostavljam da ste već, da kažem, negde imate nekakav plan koliko bi to koštalo, otprilike. Da, ne znamo tačno do para, tačnu cifru kako će to izgledati u novom građevinskom projektu, što jeste znamo da bi prve dve faze, otprilike, znači prvi korak bi bilo da se zatrpi podrum i da se napravi drenažni sistem u podrumu, da zaustavimo vodu u tlu. Podzemne vode, je li tako? Da, da, da. I istovremeno da se sruše depoji koje trenutno koristimo i da nađemo privremeno rešenje gde da smestimo te predmete dok nemamo te depoje. Znači, samo ovaj deo bi koštalo oko 15 miliona dinara. Dodavši još 50 miliona, bi već imali sagrađene nove depoje sa kancelarijama koji bi kustosi koristili odmah pored depoja. Znači, svaki kustos jako blizu svoje zbirci. Znači, negde oko 70 miliona bi trebalo da stignemo do trenutka gde imamo adekvatne depoje i kancelarije za rad. E sad, za sam izložbeni prostor onda se to nastavlja i trostruče još cifra, ako ne više na kraju, znači to će zavisiti od građevinskog projekta. Svakako je sad plan da napravimo jedan racionalni građevinski projekat u saradnji sa firmom koja to radi, čim imamo mogućnosti da ih platimo. Ali da imamo više stepena i da možemo i od manjih para već nešto da odradimo. Istovremeno u izradnji je i plan za interijer, koji uključuje i neki plan za stalnu postavku muzeja, kako bi to izgledalo na kraju krajeva. To sam i htjela da pitam, što se tiče te stalne postavke, mi zaista imamo jedno ogromno kulturno-istorijsko bogatstvo u okviru našeg muzeja, sa kojim verujem da mnogi sugrađani nisu upoznati, pa pretpostavljam da bi ta neka stalna postavka, da bi to upravo činili naši predmeti iz našeg muzeja, pa bi se to možda posle nekog vremena smenjivalo, čisto da se građani upoznaju sa onim što mi zapravo imamo. Da, plan nam je sad upravo to da ovih narednih godina prikažemo što više od toga i naravno dugoročni plan je da muzej ima jednu stalnu postavku od svake zbirke koja je trenutno u muzeju i da napravimo nešto za one više koji dolaze u Bečej i žele da nauče nešto više o istoriji Bečeja.
U ovom trenutku, znači ako bismo uradili plafon, mi bi tehnički imali prostor za to da mi odradimo jednu stalnu postavku. Problem u tome jeste što mi najviše posetilaca imamo iz Beča. Ako bismo imali jednu stalnu postavku gde se možda s vremena na vremena po koji predmet menja, to ne bi bilo interesantno za našu prvobitnu publiku drugoročno. Znači, nama je stalna postavka cilj kad imamo više izložbenog prostora, da mi možemo da nastavimo i sa privremenim izložbama. Do tada mi želimo da prikažemo delovima ove zbirke koje imamo i da donesemo što više izložbi i iz drugih institucija, iz drugih tema. E sad ono što, ako se ne varam, prošle godine jedan građanin, kada smo već kod zbirki, prošle godine jedan građanin muzeju ponudio da otkupi, ako se ne varam, novčić je u pitanju, međutim muzej nije imao sredstava da plati taj predmet. Da. Pa kako zapravo stoje stvari što se tiče toga? Dakle, u kojoj meri građani donose da stvari poklone muzeju, a u kojoj meri, dakle, se traži otkup i kako prosto to funkcioniš? Otkupi su uvek jedna interesantna polemika svake godine, pošto muzej uvek planira određene iznose za svaku kustosa, to je za svaki odsek, da se otkupljuju predmeti. Problem je u tomu što ako neko donese nešto u januaru koji vredi toliko koliko vredi ceo taj novac, onda treba da se dogovore da li da se ulaže u to ili da sačekamo šta će biti još kasnije te godine i šta koji kustos planira, koje odeljenje šta planira da otkupi. U nekim situacijama kada je jako važno, onda nalazimo rešenje da do sledeće godine to isplaniramo ako se radi o nečem većem stvaru, ali inače kustosi raspolažu sa određenim sredstvima koji oni mogu da koriste za otkup. I da, jako se često dešava da nam dolaze građani opštine ili iz okoline i da nam nude po koji predmet. Ali većinom, znači ja bih rekao 80%, kad sam pričao sa kustosima, onda smo računali da je najverovatnije 95%, ali 80% zasigurno, međutim, donosi donacije. Znači, samo prošle godine više stotine donacije smo dobili, naravno ovde su bili jako puno novčića, na primer, ili manjih stvari, ali bilo je i većih donacija predmeta koji su nam građani doneli. Ali uglavnom pretežno ono što građani poklanju muzeju, to su u obliku tih novčića, je li tako? Da, sad u zadnje vreme da, ali to je bilo zato što se, na primjer, pojavilo u lokalnim medijima da smo se bavili baš sa srednjovekovnim novcima i onda smo više građana se javilo. Naprimer, Martin Ugarković, naš sugrađanin, se pojavio sa jako lepom zbirkom svojom koji je poklonio nama jako značajne novčiće, a i knjige numizmatike, što isto sad radi muzej, da izgradimo jednu veću biblioteku numizmatike, pošto negde je cilj da postanemo barem u okolini i centar što se tiče numizmatike, kad već imamo stručnjaka koji je veoma zainteresovan za to. Ako se ne varam, bio je i jedan semafor u prethodnom periodu, ili... Da, da. Što je vrlo interesantno. Da, sarađujemo sa svim entuzijastima, amaterima, istoričarima, numizmatičarima, svi koji su zainteresovani za te teme. I isto naš sugrađanin Arpa Čipoš je javio da će skinuti taj semafor i on je dao predlog da bi nam pomogao oko konzervacije i restauracije tog predmeta, ako bismo mi bili voljni to da primimo našu zbirku. I iako to zvuči interesantno u ovom trenutku da donosimo u zbirku neki semafor, taj semafor je postavljen 70-ih godina, znači ona već ima 50 godina, bio je prvi semafor u opštini, a za 50 godina od sad već možemo da kažemo da imamo semafor koji... 100-godišnji, prvi u opštini koji je bio korišćen i sad imamo zabeleženu njegovu priču. Može da postane interesantno tada. E sada, što se tiče, dakle, vaših aktivnosti u ovoj godini, znamo da je koronavirus zaista uticao na sve
društvene sfere, pa svakako i na kulturu, možda čak i kultura negde i najviše pogođena. Pa me interesuje, dakle, znamo da je u prethodnom periodu bila organizovana i upriličena jedna izložba Narodno graditeljstvo Mađara u Srednjem Banatu. Međutim, da li se nešto planira, evo sada, do kraja ove godine, iako je malo nezahvalno planirati u cijeloj ovoj situaciji, ali pretpostavljam da ste razmišljali o nečemu prosto. Da, svakako, od kad smo se vratili, da smo svi već u zgradi, iako smo neko vrijeme radili u dve smene, a pre toga smo većinom radili od kuće. Od kad smo se vratili, veoma aktivno radimo na tome šta da uradimo i na čemu da počnemo da radimo. Problem jeste u tome što ne bi ulagali vreme u to što nije sigurno. Znači, imamo jako puno posla i delatnosti pored izložbenih. Znači, mi neprestano radimo na digitalizaciji, čuvamo predmete, konzervacije. Znači, imaju jako puno posla kustosi i pored izložbenih delatnosti i manifestacija, ali svakako želimo i na to da stavimo naglasak. Međutim, gledali smo da uložimo vreme samo kad smo sigurni. I u ovom trenutku imamo još jednu izložbu planiranu za ovu godinu, negde oko novembra. Želimo da prikažemo izložbu Gradski muzej od 10 do 20, što bi značilo akvizicije od 2010. do 2020. Znači, baš o čemu smo pričali, da prikažemo te predmete koji su nam stigli kao donaci ili koje smo otkupljivali zadnjih 10 godina, pošto ih ima u velikom broju i većinom njih oni nisu bili još prikaženi. I da napravimo kao i jedno izdanje, katalog, i da to pokažemo malo o tome šta smo radili zadnjih 10 godina u muzeju. I imamo još jednu izložbu koja će najverovatnije biti iz istorije umjetnosti, ali to ćemo još videti. Znači, o tome sad ne bi, jer nismo sigurni da li ćemo stići s tim, a možda će se to još prebaciti za sledeću godinu. Da, svako ćemo vidjeti, sve će nam to diktirati epidemiološka situacija. I za sam kraj ovog razgovora, eto, prosto bih htjela da, iako ste već većinu toga, tako da kažem, što se tiče planova Gradskog muzeja, predstavili, pa ako smo nešto zaboravili da kažemo, evo sada je prilika na kraju emisije, dakle, nešto o planovima za naredni period, kada je reč o Gradskom muzeju Bečej. Za naredni period želimo u velikom broju da se okrenemo prema delatnostima koji su sad jako važni, ne samo za našu instituciju, ali za sve institucije u Srbiji, da što brže završimo sa digitalizacijom, znači da stignemo do trenutka kada su svi naši predmeti digitalizovani. To je jedan proces od čega se jako malo vidi, znači to je neka unutrašnjost. Ali svakako želimo od sledeće godine da probamo da vratimo sve te izložbe koje ove godine nismo mogli da realizujemo. Bilo je u planu neke međunarodne saradnje koje se nisu realizovale zbog situacije. Pa planiramo da to ponovimo i da zapravo uradimo 2020. samo sledeće godine. Gospodine Tojzen, hvala vam na izdvojenom vremenu. Želimo vam puno uspeha u daljem radu i svako ćemo pratiti aktivnosti Gradskog muzeja Bečej. Hvala i vama na pozivu i što sam imao mogućnost. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Bečej. Doviđenja.